pošto je Lazar, pošto je ustao iz groba četvorodnevni Lazar, nasmešio se samo jednom, kad je video nekoga nesretnika kako krade nekakvu grnčariju. Vaskrsnik se nasmešio i rekao: gle, prah, krade prah. A koliko će se kad tad, kad posle svih vekova ustane iz groba, nasmejati car Lazar, kad ugleda ne nekog nesretnika kako krade nekakvu grnčariju, nego hiljade razbojnika koji usred bela dana pred očima celoga sveta ne kradu grnčariju, nego gračanicu visoke dečane, Pećsku patrijaršiju, Bogorodicu Ljevišku, Dević, Sokolicu, Kosovo polje, Kosovske Božure, Žilu Kucavicu, a ne znaju da je ključ od Kosova Lazar odneo i sakrio na nebu.